Erasmus Plus mladima pruža zaista bezbroj mogućnosti i daje im priliku i da putuju i da se druže, ali sa druge strane da neformalno uče jedni od drugih, da razbijaju svoje predrasude, da na jednom interkulturnom nivou razmišljaju, stvaraju ideje i sa druge strane Erasmus Plus nas uči kako da mi kao mladi ljudi, aktivisti u svom gradu, učinimo neku promenu. U svet Erasmus Plus programa sam ušao sa svojih 18 godina i evo već 7 godina aktivno učestvujem u njemu na različite načine. Tih 5-6 meseci je svakako predstavljalo možda i najznačajnijih 5-6 meseci u mom životu. To je prilika koja se pruža zaista jednom u životu i smatram da svaki student koji studira u Srbiji ili bilo gde treba da iskoristi tu priliku, jer su osim formalnog obrazovanja te neke sitnice i meke veštine ono šta će kasnije da ostane. Naravno, prijateljstvo, putovanja i mreža ljudi su ključ svega, a i uspomene koje ćemo kasnije da pripričavamo. Juče smo završili posljednju u nizu od tri omladinske razmene koje smo organizovali u Nišu. To neko unutrašnje zadovoljstvo koje vi dobijete kad ugostite mlade iz cele Evrope je neprocenjivo. Srećan 35. rođendan Erasmus Plus programu i želim da svaki naredni jubilej provedemo zajedno.